Na ovakav način ih još niste pravili. A pogledajte rezultat. Mekano, lagano i vazdušnasto pecivo kojem nećete odoleti. Ostanite sa mnom. Ovdje je priprema nešto drugačija, pa ćemo sve raditi u posudi u kojoj ćemo mesiti. Stavljamo 35 do 40 grama sveže kvasca ili 10 grama suvog. Dodamo 1 punu kašiku šećera. Zalijemo sa 200 ml vode i sad sve to promešamo. Dodajem zatim 400 grama mekog brašna i sipam još 300 ml vode. Ukupno sam utrošila 500 ml. I sad sve ovo žicom ću da sjedinim. Cijela ova smesa neće biti ni gusta ni retka, ali takva treba i da bude. I sad kad se to dobro ovako izmeša, nema veze ako vam ostane koja grudica, sklonite žicu i preko stavite krpu, pa ostavite 30 minuta na toplom mestu da odstoji. Nakon pola sata sve treba da vam izgleda ovako. Pogledajte. Milioni balončića. Promešamo. Pa sipamo 200 ml toplog mleka. Opet malo promešamo. Zatim dodajemo 100 grama omešalog maslaca. Ovdje imam 500 grama mekog brašna, pa ću sad ovako dodati malo. A onda ću dodati i punu kašiku soli i nastavit ću da mešam sve zajedno. Sipam ostatak i opet nastavljam da mešam. Skinem ovaj višak sa varjačem. Dodam ovako prstohvat brašna, pa nastavim da mesim rukom. Pošto je testo dosta mekano, slobodno pomalo dodavajte brašno. U prvom delu utrošili ste 400 grama brašna, drugi put 500 i sad još 100 grama dodajući dok mesite. Zalijemo sve ovako sa 20 do 30 ml ulja. Prebacimo, okrenemo i nastavimo da mesimo. Potrebno je da rastvorimo sve ove delove maslaca i slobodno testo možete ovako rukom. Ne znam ni kako se zove ovaj potez. Sipam zatim još kašiku 2 ulja, umočim ruku, ovako cijelo testo okrenem. Dodatno još ovako sve izmesim. I ovo će nam biti kraj našeg mešenja, zato što ćemo testo sada ostaviti opet na toplom mestu da naraste. Možete da uključite revnu na 35 stepeni i da stavite ovu celu posudu pokrivenu krpom 30 minuta. Ovako testo izgleda posle pola sata stajanja u revni. Na radnu površinu sipat ću malo ulja i ovako ću rukom razmazati, a zatim ću izvaditi testo. Pogledajte kako je mekano, predivno. I sad ću od njega ovako napraviti pravugaonik. Dodatno ću ovako po stolu namazati ulje, a malo i ruke. Ovako. I onda ću ovako rukom razvući.
Testo je tako fino da vam oklagija nije ni potrebna. Ovako razvučeno testo po sredini ću ovako da presečem, pa ću da presečem ovako. Sad birajte da li ćete ovako da merite ili ćete odokativno. Da li će biti manji ili veći komadi, to sad vi sami odlučite. Evo ja ću ovako na 16. Možete prazne, pa onda mogu biti i slatki i slani. Možete ovako sir na početak, pa da bude sve to punjeno, kako god da volite. Koristim feta sir. Ovdje sam imala ovo pakovanje od 250 grama i to je sasvim dovoljno. Meni je čak malo i falilo. Evo ga. Sad svaki ovaj deo uvijemo. Feta sir možete malo da stisnete. Ove ivice možete ovako da malo raširite da bi se to izgledalo lepše. U pleh od rerne stavimo papir za pečenje, zatim poslažemo testo. Otprilike ga uklopite, manje i veće. Preko ćemo staviti najlon. Ovako. Preko najlona krpu i ostavljamo 20 do 30 minuta da naraste. Kada testo stoji, treba da vam izgleda ovako. Onda uključite rernu da se zagreje na 200 stepeni i za to vreme pomešate jedno žumance sa jednom kašikom mleka i sa njom premazujete testo. Ovo testo je jako mekano i puno rupica, tako da je od njega najbolje praviti ovako rolnice ili ga motati u neki mlečni hleb, može pletenica, pa onako punjena pica nadevom, šta god da poželite. Za kraj pospem sa malo nekih semenki, pošto ih mi baš volimo. Možete i ne morate. Taman dok ja sve ovo uradim, rerna se zagrejala i nosim pecivo da se peče. I evo ga, fantastično pecivo se ispeklo. Vreme pečenja je između 20 i 25 minuta. Kada ga izvadite iz rerne, možete slobodno da ga namažete sa malo otopljenog maslaca ili ulja i onda ostavite da se hladi. I da vam pokažem na kraju kako izgleda. Pogledajte rezultat. Koliko je to fino, mekano, lagano i vazdušasto. Predivno. Prijatno.